počeo sajam turizma u Beogradu. Dakle, ja ne znam koji poredu, nek mi bude oprošteno, nije ni važno. Bitno je da se ovde preko 1100 izlagača našlo iz različitih destinacija, što iz zemlje, što iz sveta. I meni je drago da danas mogu da ugostim, posebno mi da, je tako baš da kažem, gospođa Marija Nikolić, dobar dan. Dan. Sad se ja nešto umivo, pa su mi ruke napravili više se osvježi čovjek. Gospodin Dragoslav Nikolić, ako se pitate Nikolić, Nikolić, tako je, nije ništa ovde slučajno. Oni su ljudi poslenici, ako se to tako kaže, turistički, odnosno... Hotelijerski. Hotelijerski, bravo, iz Banje Koviljača, odnosno iz tog regiona tamo Loznice. I danas ćemo pričati o upravo tom nekom regionu koji je po meni, i mislim da to s pravom kažem, poprično zanemaren i ne znam zbog čega je to tako, vidjet ćete i neke tu i drastične čak slike, ali ćemo pričati i o potencijalima, to je Mačva u pitanju, tako? Pa mi više volimo da kažemo Podrinje. Podrinje, dobro, sve jedno, znači, ali jedan bogat kraj. Ovde obično da naše pijete kaficu. Naravno. Pa jasno. Mi mislio ćemo ovako da uz kafu, ovo jeste običaj, tako se emisija zove, uz jutarnju kafu. Jel ovo, Dragoslave, vama sada jutro ili... Apsolutno, jutro. Još uvek, jel? I to rano jutro. Dobro. Šalim se. Neko kaže, kad dođe neki doktor, oni kažu, kaže, ja nisam ni spavao noć. Doktori koji ja, verujte mi da sam imao pune ruke posla da pripremim današnju emisiju, ali mi nije žao, uživo sam u nekim kadrovima. I pre svega da vas pitam, kako ste oboje, kako to funkcioniše... Ko tu vodi glavnu reč, ste se podelili neko? Izvolite. Mogu da kažem da smo se podelili kada je u pitanju. Ja se bavim nekim delom, odnosno bavim se marketingom kada su u pitanju hoteli, a Dragoslav se bavi nekim drugim stvarima. To doći ćemo do vašeg resora, ako to tako može da se kaže. Ali, Dragoslav, taj tamo region, postoje neki, ajde da kažem, biserčići na tom planu? Koji na neki način opravdavaju ono što je poznato, da je Banja Koviljača zaista u tom smislu jedna od najlepših banja u Srbiji? Pa to je pod broj jedan vrlo lep kraj. Cela ta dolina Drine, divne planine i poznata istorijska i turistička mesta, počeo od Tršića. Znamo da je na tim planinama su vođene velike bitke, bitka na Mačkom kamenu, na Gučevu. Či istorijski takođe je vrlo bitno. Da je Austro-Ugarska napala Srbiju baš na tom području, da su mnogi Podrinjci, uopšte ljudi iz tog kraja dali živote za ovu državu, čuvena Drinska divizija, jel? Tako da, osim tog istorijskog nasleđa i istorijskih spomenika, ponosimo se normalno pod broj jedan Vukom Karadžićem i Tršićem, kao i takođe jednom obrazovnom, osim turističkom i obrazovnom destinacijom. Ali meni je ono što meni nekako u celoj priči fali, neka kockica koja nedostaje u tom mozaiku, jeste upravo taj deo koji ste vi rekli, marketing, odnosno do se danas tako zove. Ali dobar glas, ponekad je dobar glas sa usta na usta, jaka propaganda. Ej, bio sam tamo, ljudi, što je dobro, onda to ide, pa onda neko ode još tamo, pa onda kaže, ubre, ljudi, stvarno, priroda fenomenalna, vazdušna banja, tu je neka ruža vetrova, tu su tople vode, mineralne, tako dalje, tako dalje, tako dalje. Međutim, nikako, ja se izvinjam, samo da ja to kažem, pa ću da prepustim vama da više o tome pričate. Niko da se nekako baš osmisleno bavi isključivo propagandom tog kraja, Banjom Koviljačom u najboljem smislu. Pa dobro, nije to samo priča za Banju Koviljaču, to je priča znači za cijelu Srbiju. Ali eto, u svoj toj lepoti između Drine i tih divnih planina smesila se baš jedna lepotica izgrađena u prošlom veku, Banja Koviljača. Znači, nekadašnji naši stanovnici tog područja su shvatili da je to veliko bogatstvo i lepota i napravili su mondensko mesto. Znači, početkom prošlog veka Banja Koviljača bila mondensko mesto, mesto gde su se sretali kraljevi i mesto koje je bilo skuplje od čuvene Banje Karlovi Vari u Poljskoj. Ajmo samo da zamolimo našu dragu i milu režiju da nam broj 3 pusti kao pokrivalicu dok imamo ovu priču. To je ono čuveni dron. Da. Sad je to helikopterski snimci od Ozgo i lepo se sve vidi, pa vas molim dok naš gost priča da malo to pokrijemo, što se kaže, kraljevski par Banje Koviljače iz vazduha. Eto, kreću te slike i mogu sad naši gledalci ono, Dragoslav, o čemu vi pričate, da malo i gledaju.
Pa ovo što vidimo, to je Kursalon. To je Kursalon, ali ne moramo mi da pratimo sliku. Mi generalno pričamo o tome. Vidimo sada, ovdje je bitno da vidimo da naši gledalci u stvari koji nisu... Gledalci mogu da vide da je to jedan predivan kraljevski park. To je jedan od najlepših parkova banjskih u Srbiji i najveći. Sa predivnim građevinama, evo vidite, to su Vila Hercegovina i Dalmacija. Sve je to izgrađeno početkom prošlog veka. Čak početkom, krajem 19. veka je počela gradnja u Banji Koviljači. Počela je Banja Koviljača se koristi kao banja za lečenje raznih bolesti. Nekada su postali razni izvori tu, sumporovite, gvožđevite, raznih voda kao što je u nekim banjama i danas. Međutim, danas se koristi samo sumporna voda i koristi je specijalna bolnica za... Vidjet ćemo kadrovi iz te bolnice također. Lečenja. To je to. To su objekti specijalne bolnice koji su sačuvali, evo to je pored je vila Dalmacija koja je nekadašnja stara vila koju su oni adaptirali, sredili. Objekti koje oni koriste su divno sređeni i ta specijalna bolnica odlično funkcioniše i ona je i sačuvala ime Banje Koviljače. Danas kad se kaže Banja Koviljača ne misli se na neku propalu banju kakvih uglavnom imamo u Srbiji, baš je specijalna bolnica uspela to da sačuva. Ali imamo nekoliko tu, tako je, bravo. Nekoliko također. O, pogledat ćemo te slike uskoro. Boga mi, spremite se, dragi gledalci, da ono što kažu nije za sve vlasti. Ovaj objekat koji sad vidite iz visine, on izgleda predivno. Fenomenalno izgleda. E, to upravo to, bravo. Sagradio ga je kralj Aleksandar Karađorđević, završen je 32. godine. U vreme kad je sagrađen, bio je građen poput sličnog objekta u Beču i bio je isključivo namenjen za zabavu. Znači, on nema unutra ni jedan smešteni kapacitet. To su sale za balove, kockarnice, restorani, sve je tu u jednom divnom kompleksu. Dakle, lično sam se uverio da je ovo sve ovako kako ste sada rekli. Spolje izgleda fenomenalno. Evo, gledamo kako se bliži ovaj kadar tome. Izgleda kao dvorac, što praktično jeste. Ali onda postoji ono ali, veliko ali u ovom trenutku, kada se uđe unutra, čovjeku ovako ne može shvati živo biće da je to toliko može da se zapusti i toliko da se sva ova lepota na neki način zanemari. A može da bude, o tome ćemo pričati, konačno premijer Vučić, svi su se, mnogi su se tada nasmijeli kao daj bre, kao letovanje u Srbiji. Vidjet ćete sada i gledate koliko je tu bio u pravu, ali u pravu smislu da postoje potencijali, da postoje kapaciteti koje treba neko da uradi, tako? Jasno, mi smo to iskoristili i prošle godine smo koristili vaučere, dosta gostiju smo imali koji su koristili vaučere i normalno pojeftinili taj njihov boravak kod nas, sa i onako našim prihvatljivim cenama. Pa ja znam da nemate, ja mislim da to krajnje prihvatljivo i da svako to u sebi može na neki način da se organizuje, tako Marija? Svakako može da priušti, to su cijene, su onako prihvatljive za široke auditorijum, odnosno široke narodne mase. Vidjet ćemo šta sve, recimo, objekat u kome vi radite, šta se može da ponudi gostima i kako to izgleda atraktivno, šta se može? Kad se hoće. Kad se hoće, ja. I kada čovjek ne želi truda i kada uloži sve svoje što ima i svu svoju energiju, konačno i rad. Od fizičkog do mentalnog, kako god okrenemo, znači može se, kad se hoće. Gledamo ove, zaista, pogledajte ljudi moji, ovo je ta fontana, vidjet ćemo i kasnije kako to gleda kad radi. I park ima oblik kraljevske krune. Znači park je građen u obliku krune. Evo gledamo zaista, sada vidjet ćete kasnije, ja ću ući i žao mi je bilo što nemam ovaj... Ovdje je bila prva kockarnica na Balkanu, uvijek u Kursalon, i održan je prvi izbor za Mis Jugoslavije. Videli ste ovo, uskoro ćemo gledati nešto drugo, ali pre nego što budemo gledali bilo što drugo, mi imamo ovdje neki naš ritual, šta sve ide, šta se mi puštamo, jedna od uobičajenih rubrika jeste odlazak na pijacu. Kažu mi, čuo sam, a imamo li neku ono, dakle, pijačica, da vidimo da li, u ovo vreme se, sad ne znam koga da pogledam od vas dvoje kad se... Kad je pijaca u pitanju. Kad je ovo je resor u pitanju. Ne menjaju se tako često cene, ne menjaju se sad u ovo vreme nešto ni ponuda kad su artikli u pitanju. Vi ste, sad smo čuli, zaduženi za taj resor. Da, ja sam tako, da. Ali kada je... Kako je tamo ponude u Loznici, odnosno u Banji Koviljači? Pa u principu... Pretpostavljam da ima svega i svega. Ima, da, ima. To su stvari koje
koje na svakoj pijaci u principu mogu da se nađu. Ne zaostajemo što se tiče ponude, ne zaostajemo, a u odnosu na Beograd je povoljnija pijaca. Je tako. Tako i u Loznici i u Banjiku Veljače. Znači, kad nešto bacimo neku matematiku na papir, 150 km puta, pa ne znam baš. Da se isplati, idemo u Loznicu na pijacu. Ali... A možda za dvomesečnu nabavku. Je tako? E pa fino, onda ćemo sada da pogledamo nešto što će sada malo da vam oduzima dah. Ja sam prvo, naravno, krenuo, evo, ovo sam imao samo kod sebe. I kada smo razgovarali i kada smo se dogovarali konačno za vašu posetu ovde, onda ste mi vi rekli, pogotovo Dragoslav, vi rekli ste da trebalo bi to videti, kakvi su to objekti, kako to lepo izgleda s polja, još uvek nije to potpuno ruinirano s polja, tako da ovi kadrovi iz daleka mogu da naprave lažnu sliku. Ali kad čovjek uđe unutra, hajde da uđemo unutra. Dakle, molim vas, obratite pažnju, slike mogu da budu uznemirujući. Zaista. Krećemo u broj 1, to je sad slide show, kasnije ćemo da uđemo i kamerom unutra. Malo sam rizikovao živu glavu, ali tamo postoje neke rupe kod kojeg čovjek može i da propadne. To je broj 1, možemo slobodno da krenemo u to, uz muziku, naravno. Ja sve moram ljudima tamo da pričam, ali sve je stalno ista priča. Dakle... Hotel Bođi, jedan od starih objekata. 500 dinara piše prenoćište. Pa... Evo, ovo je unutra. Znači, ima, kapaciteti postoje. To se snimio kroz prozor. Pa taj hotel je radio do pre godinu dana. Sad smo se približili tim objektima, onako, baš. I napravili, da. evo. Da, to sam da hteo da kažem. Oni i iz polja su ruinirani, samo to iz daleka se ne vidi. Evo, sad gledamo bliže, da. To su, znači, čuvene banjske vile. Prvi hoteli koji su sagrađeni u Banji Koviljači, Vila Koviljača, Vila Bosna, upravna zgrada banjska takođe. Jer je, evo pogledajte kakva je to situacija. To je unutra. Svi ti objekti pripadaju hotelskom preduzeću Banja Koviljača koje je u stečaju i to je jedan od razloga što je sve ovako. Pa ne mora to da tako bude, Dragoslav, o tome smo pričali. Znači, mali je korak od ovoga do nečega što može da bude epicentar u regionu. To preduzeće je počelo da propada već 90. godina. Pa ovako baš da propadne mora. Pogledajte, ljudi, ovo je unutrašnjost te vile, koju ste s polja videli. A ovo je unutrašnjost. Pa tako nam izgledaju preduzeće u stečaju. Isto tako. Isto tako. Mislim, evo... Tu verovatno treba menjati zakon o stečaju, jer znači, kad nešto ode... Sam ja ovo slikao na ovaj način. Ja volim što ste mi to radili. Vidim da vam nije... Jer u Banji Koviljači je pokrenuta, građani su pokrenuli inicijativu za spas Kursalona. Kursalon je simbol, on se nalazi i na emblemu Banji Koviljači. Eto, to je, znači... Kursalon. Gledamo s polja, da čovjek ne poveruje, to je taj... S polja iz daljine, kad priđete blizu, vidjet ćete da su krovovi propali, da su zidovi propali, da su prozori. Evo, ako izgleda ko razglednica iz Austrije. Da, jes, pa tačno to jeste jedan bečki dvor. Preslika, da. Evo ga blizu, opa. Znači, on malo pre smo i ulazili u neke od tih vila kamerom, odnosno fotoaparatom, odnosno telefonom, nije ni važno. Gledali smo malo kako to, ovo su vrata, vidite vrata kako mogu da izgledaju. Sve to zavisi od domaćina. Videli ste iste te objekte iz istih godišta u vlasništu socijalne bolnice, vilu Dalmacije i Hercegovine, koji su izuzetni hoteli danas. Znači, ako i ovde se nađe dobar domaćin, i ovo će postati predivni objekti. Ajmo sada, evo, dva kralja, tako. Da, kralj Aleksandar i kralj Petar. Kralj Petar. Kralj Petar kao osnivač i njegov sin Aleksandar koji je to zapravo i dao neki pečat i Mondensko mesto je postalo sa njim. Sad kažem vam znači da su građani pokrenuli inicijativu, ali normalno sve je u ingerenciji države, odnosno stečajnog upravnika, odnosno suda. Ali nepojmljivo je da država gleda svoju imovinu kako propada već 20 godina i da ne reaguje. Svi se sad vade, otišlo to u stečaj pa ne možemo ništa, ali mogli smo i davno nešto da uradimo. Kada je danas drugi dan sajma, tako? Da. Onda ljudi očekuju da gledamo glamurozne snike. Možda smo sada nekom ovako bocnuli prst u oko, a to nam jeste ideja. To nam jeste ideja da nekoga bocnemo u oko. Pa šta neko sad gleda ko možda ima i moć, što kažu Amerikanci, decision maker.
neko ko može da donese odluku, pa da kaže, ljudi, pogledajte ovo, jeste vidio ovo? Pa mislim da je, sistem je pokrenut, sistem je već pokrenut, mislim da je već juče gradonačelnik bio u direkciji za imovinu. Laž gradonačelnik. Da, lozinčki gradonačelnik, direkcija za imovinu je jedno mesto koje kad god kažete hoćete nešto da rešite, onda vam kaže, ne može, zato što treba da da dozvolu direkcija za imovinu, a kad treba da da dozvolu direkcija za imovinu, to je nešto što je nemoguće. A što? To je, pa tako se to koristi kao pojam u poslu. Kad god se nešto radi s državom i mora preko direkcije za imovinu, zaboravite na to, radite nešto drugo. Verovatno je to i ovde slučaj. Ovde su nerešeni imovinski odnosi sa zemljištem ispod ovih objekata. Ali opet to je sve u državnom vlasništvu, specijalna bolnica je u državnom vlasništvu, to sve može da se reši. Znači, može da se... Kad... Ali izgleda da to sve mora da reši jedan čovjek u ovoj zemlji, a to je nezgodno. To je najgora situacija. A taj jedan čovjek u ovoj zemlji, jer on zna za ovo? On zna za ovo i on je i rekao da hoće da Banja Koviljača postane, da bio je. Pričamo premijeru. Pričamo premijeru, da, i on je baš rekao da želi da Banja Koviljača postane ono što je nekad i bilo. Bilo bi divno da se on multiplikuje jedno šest premijera, pa da je u šest nekih ključnih tako pozicija, pa da jedan od tih premijera ode... U Banju Koviljača i završi. Pa ne znam kako da postigne on sve to što radi. Pa većina... Mnogi ga kritikuju. Većina naših funkcionera i opšte državnih službenika najlakše im da kaže da nešto ne može, a ne da nađu kako nešto može. Evo sad su i građani spremni da svojim parama srede Kursalon. Ko je ministar turizma? Rasim Ljajić, ili on? Da, to je ministarstvo trgovine. Pa ja ne znam da li je bio skoro, ali ne vjerujem da je on smetnja, ovdje je problem u privatizaciji. Ne da smetnja, ne. Ovo je zapravo problem, ovo je privatizacija. Znači, objekti ovi nikada nisu bili u postupku privatizacije. Nijednom za ovih, od kad je počeo zakon o privatizaciji 2001. ili 3. ne znam nije. Znači, nijednog trenutka HTP nije ponuđen u privatizaciju. Iz razno raznih razloga. Dobro. Op, iz naše redakcije gore, koja se zove Informativna, su stigle različite vesti i ona što jeste sada, zbog čega smo se svi tu iskupili na ovom zadatku, jeste priča o Beogradskom sajmu turizma. Pričat ćemo malo o tome, Marija. Posle toga gde nas ide još niste bili, nam je Beogradskom sajmu počeo 38. Eto ga. Imamo i broj. Međunarodni sajam turizma sajma otvorio premijer Srbije Aleksandar Vučić, koji je najavio da će u reku Dunav biti uloženo gotovo 10 miliona evra kako bi Srbija mogla da pojača svoju ulogu u regionalnom turizmu. I neku kintu još neka odvoje tamo u onu reku koja se zove Drina, što teče blizu vas. Nekad je bila plovna. Za vreme Austro-Ugarske je bila plovna. Pa dobro, imate ono kad budemo malo pričali i o Royal Spa hotelu koji je nastao iz ovako nečega, pa ćete vidite kako to može, to čujem za kraj. To kad budemo tamo došli pred kraj ovog druženja, onda ću da vam pokažem to, da vidite kako ovo dvoje ljudi koji su sukali rukave mogu da naprave nešto nišćega i to nešto, Boga mi, kako to izgleda. Nije reklama, u stvari jeste. Ali pozitivna priča i zato ste tu. Zato ste tu i svaka čast vama. Na tome, ajmo da pogledamo sad taj sajam. Velika gužva, srpsko kolo i promotivni film o Dunavu. Tako je počela ceremonija otvaranja sajma turizma. Premijer Vučić rekao je da je Srbija bezbedna i sigurna za sve one koji žele da uživaju i da su dobrodošli svi i sa istoka i sa zapada i prijatelji iz Amerike, Rusije, Kine i Evrope. Premijer je najavio da će u reku Dunav biti uloženo gotovo 10 miliona evra. Mi ćemo jedan značajan deo novca, video sam da je Rasim od sreće gotovo očima prevrnuo kada sam rekao da ćemo u Dunav da uložimo 10 miliona evra do kraja ove i početkom sledeće godine, posebno u deo od Apatina do Beške i u deo od Smedereva do Kladova, dakle, kompletnu infrastrukturu. Ministar Rasim Ljajić istakao je da je turizam konačno dobio mesto na privrednoj mapi koja mu pripada. Meni je posebno drago što je zemlja partner na ovom sajmu Slovenija, već naredne godine to će biti Crna Gora, jer naša ideja jeste da konačno pokušamo da kreiramo zajednički regionalni turistički proizvod, da udružimo sve kapacitete koje imamo i da na taj način budemo što uspešniji u privlačenju turista iz trećih zemalja.
Ove godine predstavit će se 1150 izlagača iz 55 zemalja, a prvi put na sajmu turizma u Beogradu učestvuju Namibija i Malezija. Pod sloganom Gde još niste bili, u 6 izložbenih hala predstavit će se najznačajnije turističke organizacije, agencije, planinski centri, banje i zemlje sa svih kontinenata. Izlagači na sajmu turizma i ove godine će posetujecima ponuditi niže cene i do 40%. Međunarodni sajam turizma traje do 21. februara. Vidite, mi smo gledali ovaj prilog i ovako smo se raskopodakali, moram tako da kažem, ovim stolom, ali vi ste to navikli. Ne prozivamo mi niko, ja sam rekao sam samo ko je ministar, pošto ne znam, nekako su spajani ti resori, pa... Da, ministarstvo turizma se seli često iz... Iz ruke u ruku. Da, iz privrede u trgovinu i tako. Nekad je ovam, nekad je onam. Pa dobro, nije bitno. Bitno je da neko postoji, neko, ne mora to da bude odmah premijer, ba za gušu, nego to postoji neko ko to može da isto tako da bude veoma merodavan da se neke stvari pokrenu. Jasno. Pa da se kad se pokrenu i završe. Evo, pričamo o tim lepotama. Ajmo sada da gledamo još malo te Nisu ružne slike, sad su ružne slike, a mogu da budu predivne. To je broj 2 za sada, da se pročitamo ovo isto uz priču. Oboje možete da do malo komentarište. Broj 2, to je sada isto to, znači samo kamerom snimano, odnosno video varijanta, kada se vidi, vidjet ćete sad kako to izgleda baš kad se uđe unutra. To je onih 500 dinara prenoćište Podrinje. Hotel Podrinje. Da, kažete. Jedan od najčuvenijih hotela u tom kraju, je dočekao da mu noćenje bude 500 dinara. Za 500 dinara se ne može oprati posteljina. Ali u čemu, to je problem što daš i 1500 i 5500, koliko su neke evropske ponude u ovom trenutku. Ali ne možeš da pustiš nekoga. Ko će da uđe u ovo, Dragoslav? Pa jasno, znači, tu nema... Osim pacova. Ovde nema rešenja bez privatizacije, koja je očigledno zakasnila. Znači, ovo je trebalo davno privatizovati. Ja samo pozivam gledalce, pogotovo iz ovog kraja, ako hoće da se uključe, neka se jave na 265-0485 i molit ću našu režiju da nam prosledi sve te pozive. Prosto mi je čudno da pola sata se niko baš nije javio ovaj program. Ali, u svakom slučaju, nemojte ljude da čekaju. Ako se jave, dajte nam, uključite ih. I uopšte nam je sistem trom, možda i to je jedan veliki problem, da ovo treba da reši lokalna samouprava u bilo kojem gradu. Ja verujem da bi rešila. Evo, gledamo, ljudi, ovo je kao na ulica Brestova. Kako zove ovaj film? Horor. Da, kao ulica Brestova. Pogledajte. Ja ušao hrabro unutra, nisam bio sam, bio gospodin Darko Glavaš sa mnom. Obojica smo tu bili. Nemojte da oteramo turiste iz Banjika. Ne teramo turiste. Ovde vas niko ne zove u ovo sada, ali vas zovemo za koji godinu, dve dana ovo može da se dovede. Bravo, bravo. Pa vas zovemo, dođite, vidjet ćete kako je lepo. Vidjet ćete gde možete da dođete. Evo imamo nekog, ja mislim, sad se javlja već neko. Dobar dan, izvolite, odakle vi zovete? Dobar dan, Mišo, pozdrav za vas i goste. Zovem iz Beograda. Međutim, poznate mi ove slike koje puštate, poznate su mi. Reći ću vašim gostima i vama i onima koji slušaju otvoreno jednu stvar. Od turističke priče u Srbiji nema ništa. Zašto? Evo, sad ću vam reći lepo zašto, pa ćete se vi složiti sa mnom. Pogledajte, 200 i nešto kilometara Beograd, pričamo o Beogradu, ima obala, reka. Dobro. Samo 1 ili 2 kilometra, a to vam je na samom ušću, onda je ispod onih restorana gde duva košava i gde je nemoguće da se nataloži smeće i otpad i plaše plastične ih nema. A na svih ostalih 190 i nešto kilometara ne možete proći od otpada. Ovde sad ove slike što gledamo što idu na vašem TV-u, kad bi se tu napravio Ritz, kad bi se tu napravio Hyatt i kad bi cene bile 1000 dinara i 500 dinara po osobi, kako rekao ste malo pre, tu niko ne bi bio i kad bi bilo sve lepo i čisto, zato što treba stići dotle kroz more smeća, otpada, deponija, crknutih krava pored puta, svinja i tako dalje. Znači, mi smo strašan jedan narod od turizma. Pa nije kukla atomska bomba u Srbiji, pa da to tako vidite. Od turizma ovde nema nešto, ništa. Takav smo narod. E, aj, dobro ste to rekli na kraju, takav smo narod. Zašto smo takav narod? Ko bacate flašu? Narod smo takav nešto zbog toga što imamo fantastične zakone, međutim, oni se ne sprovode. Niko ko baca crknute krave i otpad pored puta, pravi deponije, nije nikad kažen. Ili na prste jedne ruke može da se izbroje ljudi koji su kažnjeni. I kako vi očekujete da ljudi prolaze, da dođu dotle, a da s leve i desne strane gledaju katastrofu?
Da li bi vi išli negde gde morate proći pored 10-20 deponija i stigli na neko lepo mesto koje je 2 hektara ograđeno, lepo, čisto i tu ste kao u zatvoru? Ako izađete, katastrofa. Jeste, slažete nešto sa mnom? Pa ne mogu, ne slažem se uopšte. Pa ne sam mi sad to što ću reći, nisam vidio crkvu gde krave, prošao sam kroz Srbiju, uzduži popreko, baš nisam video. Video sam smeće, video sam deponije divlje, sve sam to video, ali nije baš to tako traumatično kao što vi kažete. Vidite, evo upravo tako kako ja kažem, tako je nešto. A nije to sad... Pa snimi ovo. Pošaljite mi na našu televiziju, pošaljite mi fotografije toga o čemu pričate. Pa nikakav to meni nije problem. Pa ajde uradite onda to. Pa čekajte, a ko će mene da plati da ja idem to da slikam? A ko je mene platio? Niko mi nije platio, nego sam patriota, rodoljub koji hoću da pokrenemo i sa svoje strane što mogu da učinim. Evo, tu su ovi ljudi takođe u tom zadatku. Nešto, pa ljudi su svesni, ljudi su i gledalci su gledali. Pa sam vidite, tražite lovu, pa vidite kako ste vi patriota, pa nemojte me nervirati. Molim, evo sad ću vam reći. Kad kažem crknute krave, Nešo, ne mislim da sam našli crknutu kravu, imate crknutu kravu. Ja sam je video na TV-u, video sam svinje, video sam utrobe od životinja, pa kako Nešo, pobogu? Pa gde ste vidi, snikajte, pokažite nam, mi ćemo, ja ću dodati na zemlju. Ups, zajedno s vama. Pa pokazivali su na Ovo je Srbija, pokazivo je Jovan Memedović, pa snimite, vidite unazad emisiju pa ćete naći sad. Dobro, ajde, predlog je ovakav, snimite, dokumentujte, pošaljite, objavit ću. Jesam li ja kriv nešto što kažem da je prljava Srbija, jesam li kriv? Ma ne, ba nije tačno da je baš cela Srbija prljava, pa ne mogu da se složim, aman. Jeste priobalje, upravo ste za flaše, mi bacamo te flaše, mi smo takva, da ne gledam šta. Da, dobro. E, hvala puno. E sad, hvala puno, čuli smo to, poenta. Ja sam imao primetbu kad sam išao u Banju Koviljaču i kad sam išao u taj kraj u Loznicu, kada smo se tamo sreli i rekao sam šta smo rekli. Rekli smo, ti pristupni saobraćajnice, prilazni putevi nisu dobri bili. Šta ste uradili? Očigledno da pritisak ima efekta tada kada ste vi kao, tad smo se i upoznali, bili ste naš, prvi put ste došli u Banju Koviljaču, bili ste naš gost, dali ste primjer. Kako sam bio, tako što sam napisao, evo, odmah da kažem, da ne mislite, ne znam, kada sad neka šema i varijana, nije, nego možete vi to isto da uradite. Ukucao sam, tamo imate ono booking.com, eto reklama za njih, sve se ovde gleda da li je reklama. Dakle, booking.com ili bilo koja agencija, pa ukucate, hoću to, to, to i to, onda sam ja iz, bilo bi strašno važno da saznam da li mi imamo isto što i Slovenci, bilo gde u Srbiji, pa sam napisao da, volao bi bazen unutra. Volao bih da se taj bazen greje, volao bih da to bude najmanje 4 zvezdice, volao bih ovo, volao bih ono i ukucao i pritisao sam klik. Izašlo je nešto u Zemunu, izašlo je Banja Koviljača Royal Spa Hotel, izašlo je Kladovo, Denju Bakva Star, bravo, i mislim da sad moram da zastanem. Kada takve neke... A možda mu ona Zlatibor... Ima, ali nema recimo wellness, nema neke stvari koje sam ja tamo sve napisao da bi volao. I onda smo pogledali koliko je to kilometar od Beograda. Pa smo uzeli ono kao plan puta ekspedicija, u što sam se raspričao. Eto tako sam otišao prvi put, tada smo se upoznali i tada su mi ovi dobri ljudi pokazali i ukazali neke probleme, zajedno smo sedeli i pričali. I onda sam video ovo, pa sam tada... snimio, odnosno zabeležio i zato vi to sad imate priliku da vidite. Gospodin ko se javio, izvolite, ako ne znate sami, zavolite nekog da vam napravi neke slike, pošaljite nam, objavit ćemo da vidimo gde to ima pored puta u Srbiji crknute krave. E, pošaljite mi to da ja nešto naučim. Ajte vi sad, samo trenutak, neko se javio, drago se da pa ćemo da nastavimo ovu lepu priču. Da čujemo vas. Dobar dan, Nešo. Dobar dan. Danas je petak i... je li petak? Petak, mnogo lep dan, samo ima jedan tu paradoks. Od ponedjeljka do petka je mnogo dana, a od petka do ponedjeljka malog dana. Čuvajte nerve, Nešo. To ne mogu kad me... Ali jadan je onaj ko ne voli svoju zemlju i ne zna da zavrne rukave. E, bravo. Reći ću, ja ne mogu da mrdnem više nigde. Da, možete vi ovako. Ali mogu ovako da pričam i na lupu da pogledam i mogu i da kritikujem i da pohvalim. Nema zemlje koja ima šta ima Srbija. Tako je. Ali tamo, Bodri, branik ove otadžbine, treba da se da što više za njih, jer su oni prvi na udaru. To je moje.
što ću reći. A ko je kriv za taj Kursalon i ne znam šta? Ajte, i ako je pod tečajem, što nisu ti zaposleni se pitali gde su radili, pa ajde žaba da to sačuvamo, pa kome pripadne. A gde god krenemo, mi bacimo. Žao mi je što mi je pukao procesor i nemam tvoj telefon više, pa da ti u samom Beogradu pokažem kakvi smo mi to ljudi. Ja sam s jednom nogom na Orlovači, nemojte tako, volim moju vadite zemlju, tu nogu napolje. Iako se ljudi vadite nogu na mnogo što šta, pa i na ovu državnu televiziju koja će da treba da naplati. Ali tu u državnoj televiziji ćemo pričati posebno. Zvaću Laneta Gutovića da vam kaže šta misli. Ajmo ovako. Gospodine, svaka vam čas na Koviljač. I na svemu. E, sad ćemo da gledamo još nekih lepih kadrova. Dosta je bilo ovih ružnih. Hvala puno što ste se javili. U svakom slučaju, mnogo vam hvala. Ja ne kažem, u redu je. Takav smo, generalno nismo loš narod, fenomenalan narod. Međutim, eto, imamo taj, tu neku osobinu. Evo, danas, evo danas, kako vozim suprugu na posao, pa sebe na posao, i idemo, pored nas čovjek, i moram da kažem, iz Čačka je, ča piše, puši čovjek, onda vidiš kako, lep auto. Otvara ono bzzz i cigaru ovako, bam. Došlo mi da skočim na kola, da mu izletim i da mu kažem, pa majmune jedan, pa to, sram te bilo i sve da mu to kaže. To u Nemačkoj sigurno ne bi radio. Ali gospođa je dala jednu dobru... Pa snimiš, u Nemačkoj imaš one snimane kamere, pa mu... Pa ga to... Gospođa je dala da jednu dobru poruku, da treba da zasučemo rukave. Ja se nadam da je to i poenta i ovog našeg razgovora. Ne možda, ne mi lično, nego celo društvo da zasuče rukave i da sredi ovakve situacije. Malo pre ste pomenuli onu vašu primetbu na put između Lozića i Banja Koviljača. Ajde, konkretno se nešto desilo. Odmah sutradan, znači posle vaše primetbe, nije to bila jedina primetba gosta, znači normalno je da smo ja sam imao puno primetbi. I ranije. Pre svega na ovo što smo gledali malo pre. Jer to bilo tako. Jeste. Ali sam imao mnogo pohvala na ono gde smo bili i gde smo pričali o ovome svemu. Ali evo, kad se drugi put došli u Banju Koviljača, došli ste ispravnim putem, je li tako? To je za mene, bravo. Tu su ti poeni, svaka vama čast. I ja ne znam, dogovorili smo se da gradonačelnik dođe ovde. Pa danas nije mogao, ja verujem da ćemo... Pa dobro, napravio put sa smenom. A izborna je kampanja, nema i baš gradonačelnici sad vremena. Boga mi će da, za ove stvari. Za ove stvari, Boga mi. Sad kako smo ovako lupali rukom po stolu, sve mi ruka boli, Bog te. Majke mi mil. Ajte vi sad, dobar dan. Halo. Halo. Izvolite. Čekam za ovo uključenje, za... Sad čekali ste, izvolite. U programu ste. Alo? Da, u programu ste, ajde. Alo, dobar dan, Brane iz Banja Luke vas zovem. Banja Luka, kako je vreme u Banja Luci? Evo, dobro je vrijeme u Banja Luci, ali ja sam mislio ovo na televiziji, ova direktan program. Pa da, sad ste u programu. E, Banja Luka vas gleda, pa ste šta pričate. Vezano za turizam i odnos vlasti prema turizmu i naroda. Ajte! Evo ovako, znači, ja ću vam iz Republike Srpske zovem, pa vrlo dobro znam stanje u turizmu u Banja Luci. Sad će da dođe direktorka turističke organizacije Republike Srpske, gospođa Nada Jovanović, očekujem znači, svaki čas, i gospođa Jagoda Vukoje. Znači, evo samo za primjer, ko se stavlja za ljude turizma u Banja Luci? Ajte da čujem. Se, na primjer, ministar turizma u Banja Luci je bio hirurg. Dobro. Znači, kako hirurg da vodi turizam i koliko je njegovo zainteresovan da se turizam razvija? Drugo, predsjednik turističke organizacije Republike Srpske bio je profesor odbrane i zaštite. Na čelu turističke organizacije u Banja Luci je sada vojno lice. Znači, ljudi koji apsolutno nemaju veze sa turizmom. Drugo, u turizam se ne ulaže zato što ima drugih prioriteta, smatraju ga sporednom granom, ali mislim da strašno griješi. Za stečajeve, kao što je Banja Koviljača, nije bitno što je ona u stečaju i nije bitna tu privatizacija. Kod nas je bila privatizacija pa su tajkuni uništili sve jednu firmu koju su kupili u ugostiteljstvu. Znači, bitan je domaćinski odnos prema firmi u kojoj se radi. Pokazat ću vam da su stečajevi bili katastrofalni. Što se tiče Republike Srpske, 50.000 ljudi je kroz stečajeve ostalo bez posla, a korist od stečajeva su imali samo sudije i stečajni upravnici. Stečajevi se vode najviše do 2 godine, kod nas se vode po 5-6 godina dok se firma potpuno ne uništi i rasproda.
A obično firmu u stečaju kupuju tajkuni, oni koji su kupili i prije privatizacije ako je bila privatizovana. Dobro. I onda dođu do imovine, do zemlje, do lokacija i to rasprodaju. Mislite da to mešetare, znači, apsolutno nemam povjerenja u ovakve, ovakvo ponašanje i ovakav odnos znači, prema turizmu. Hvala puno što ste se javili, ovo vaše svedočenje javljenje je dragoceno. Samo sam pitao, Dragoslave, su naši zakoni u tom smislu slični kao koliko znam, u Republici Srpskoj? Slični su zakoni. Hvala puno još jednom. Kako vidite ovo sada što je gospodin rekao? Kaže, kod nas se vode 5-6 godina ti stečajni postupci, a limit pa, bi trebalo bude 2. Jasno, to sam, lepo bi bilo da je, ne da trebalo je bi, nego lepo bi bilo, jer zakonski nije ograničeno. A nije? Pa može da traje. On kaže da pa, jeste. Pa evo, ja mislim da stečajni postupci nad onim našim velikim bankama još uvijek nisu završeni, na Jugobankom, Investbankom i tako dalje. Znači, traju već koliko godina. Očigledno da je problem u zakonu o stečaju, koji ne tera stečajnog upravnika da to brzo završi, nego mu daje mogućnost da on radi, da to razvlači i bilo očigledno on i prima platu dok to funkcioniše. Znači, vjerojatno bi tu nešto trebalo promijeniti. Pa evo, mi se trudimo iz petnih žila, sada smo pokrenuli jednu veliku inicijativu da se nešto promijeni kada je vaš kraj u pitanju, naš kraj, zašto vaš, naš Loznica, odnosno Banja Koviljača. Inače, putuje se lagano i nigde nisam vidio crknute krave i svinje. I nema rupe nigdje na poput. Nema. Nema rupe. Autoput ide ovako dosta dugo, pa onda skrećete ka Šapcu ili možda ka Sremskoj. Ka Šapcu. Iz Rume prema Šapcu. Može iz Rume prema Šapcu, pa onda tu je Loznica i eto tu. I već ste tu. I nemojte onda levo odmah, nego samo pravo još. Nijedne rupe, nijedne crknute krave. Marija, malo smo zapravo. Pored su obrađene njive i livade i divne kuće uz put kroz Marija. Ajde vi sada. Sada nije bilo uključenja, sad imamo koga god hoćeš i meni je dato drago. Izvolite, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Iz Novog Sada zovem. Kako je vreme u Novom Sadu? Oblačno i kišovito. Dobro i ovde. I šta kažete? Ja ću vam kasnije, ja sam dočekivala novu godinu u Kursalonu, pre 50 godina. Pa ovo je sramota, ali čekajte, to nema nikakve veze sa turizmom. Nego? To je odnos ljudi prema svojoj državi, prema svojoj otadžbini. To što vi kažete, što je rečeno malo pre da se voli zemlja, zemlja se voli, ali se ona mora uređivati. Mm-hmm. Znači, ne može se upropašćavati. Sada, na čega ovo liči? Ovo je prosto neverovatno za vidjeti. Ali šta, najgore je tu što je država dozvolila da se tako nešto dogodi, te prema tome mislim da neke nebrige su od strane države. Jer pazite, tog đubreta i te takih zgrada ima i po Novom Sadu i po celoj takozvanoj Vojvodini. Ali nekako to malo drugačije izgleda za razliku od ovoga što sam sada ja videla, ostala sam bez teksta, pošto to je prosto neverovatno da Srbi tako nešto dozvole, tako sramotu da imaju. To je... vidite, ja se izvinjam što ne bih ušao u te neke političke vode, ali nešto se ovde urušavalo decenijama, dakle, sad ne možeš, očekuješ od ljudi koji su par godina da sve baš odjedan puta reše, i to znamo, ali tražimo i apelujemo na podršku. Jasno. U ovom trenutku na podršku da se ovako nešto krene, pokrene i da se ove slike ostanu samo u nekoj arhivi užasa i da se zaborave i da gledamo slike kako ćemo sada gledati lepše slike. To nije domaćinski, u tom je cela stvar. Hvala lepo. Hvala vama, super. Super što ste se javili iz Novog Sada. Marija, gledat ćemo sada malo taj park i tu bolnicu, pa ćemo posle da gledamo i nešto što se zove Royal Spa prezentacija, da vidimo šta slično je bilo ovako, pa ste napravili ovo što ste napravili i cela poenta jeste u tome. Da bi stigli sve da uradimo, verovali vi meni ili ne, ali vreme ovako leti. Ajmo sada da pogledamo broj 4, draga režijo, ali ćemo ostaviti naravno mikrofone. E, sad gledamo ponovo te divne kadrove. Vidite kako to izgleda, ljudi moji. Leto je u pitanju, naravno. Da, to je Banjski park, naša čuvena fontana u Banjskom parku. Dakle, lepota, raj. Gledajte i uživajte. Sad gledajte i uživajte, nećemo da ulazimo. Mi nećemo, obećavam. One zgrade su tu negde. Pa tu su one. Manje ali sakrivene iza ovog zelenog lepog drveća. Ali tu se naziru se, evo, to je, ovo je renovirano. Ovo je tako. Kupatilo kralja Petra I. On ga i sagradio. Uh-huh.
i koristio prvi. Znači, ponavljam, znači da je Banja Koljača bilo mondensko letovalište Plemića, Kraljeva. I sad će valjda da bude. Ponovo, ako već nije počeo, ako već nije počeo da ponovo da ljudi otkrivaju ovakvu lepotu. Ovi objekti pripadaju specijalne bolnici koja... Znači, je to komšiluku, je preko da, parka, to, to su naši, da. Naše komši i naši poslovni saradnici i prijatelji. I doktor je običao da će doći. Je, da, i doktor ali mislim na jednog doktora ginekologa takođe, koga sam upoznao, je fantastičan slikar i skulptor. A da, doktor naš Fide Brana, Brana koji nam radi skulpture. Brano. A to je isto fascinantna priča, ali da ne skrećemo teme. Gledamo zaista, kažete Marija? Specijalnu bolnicu, znači oni kod njih gosti, znači imaju taj neki postoperativni period. Ali oni su baš bolnica. Tako je, bolnica, znači gde koriste, znači to sumporovito blato. Evo vidite, imate priliku da vidite, ovo su neke fizikalne terapije, masaža, tako je. Dakle, onako baš za lečenje, imaju neki deo relaks, ali mi imamo, na primjer, goste koji vole da budu smešteni kod nas, a da koriste te medicinske, kažemo, medicinske tretmane. Ovo je sve sad medicinske namene. Tako je, to je sve medicinske namene, ovo kupanje u toj sumporovitoj vodi. E se osjeća da je to ta sumporovita voda? Mislim, to je dobro kad se malo... Da. Da, ali to je za zdravlje. Ali je zdravo. Da. Gledamo, to su kadrovi, da tako neko, ne misli sada imamo samo ideju da reklamiramo nešto, ne, mi želimo da predstavimo u ovom trenutku i u ovoj emisiji Banju Koljaču, tako je, bravo. I sve ćemo da pogledamo i ono što nije lepo i ono što jeste sada lepo, ovo ono su kadrovi koji jesu dobri. Da. E, evo ga blato. To je blato. Čokolade? Ne, ovo je blato. Blato. Ali imate ono u čokoladi. Ima. Sve, ja bih pojao sve to, da kod mene to ne bi našli posle. Ovo je lekovito blato. To je lekovito blato. Šta se to događa onda kad se čovjek namaže sa ovim? Pa, to je blato koje se zagreva na određenoj temperaturi, znači, i onda se, vidite kako nanosi na telo, pacijent ostaje, zareumuje, znači ostaje u tom nekom... Izlači one, ono, bolest globovi, ono. Da. Kad se ušineš, ko ja. Zagreva telo. Je tako? Tako je. Gledamo sve ove sad divne kadrove, javite se malo da komentarišemo, imamo nekog pored telefona, ajde nek ostanu slike, a vi se javite. Halo, odakle zovete? Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Evo, htio sam da kažem nešto o primjeru Aranđelovca koji ima staro zdanje koje Zavod za zaštitu spomenika čuva i kao sve drugo što čuva, to propada, uništava se. Tu su pomogli i Aranđelovčani koji su sve pokrali što je moglo da se pokrade, a ovo što nije moglo da se odnese, to su uništili. I pojavio se čovjek koji je napravio hotel Izvor i hoće da to završi sa kompleksom staro zdanje i još jedan novi hotel i da sredi park najzad posle 100 godina koji je nekad bio lep. Ali šta se dešava? Prvo su ljudi iz opštine njemu uzeli godinu dana. Za godinu dana se u svetu napravi oblak voder, a onda sada čeka na republičku administraciju da mu da papire koji su mu neophodni da možda to uradi. To je Aranđelovac, 34 čini mi se miliona evra treba da bude investicija, znači nešto istorijsko za Aranđelovac pa i Srbiju, treba da se uradi, istorijska šansa, ali čovjek čeka, evo već to je, ja mislim već 3 godine da možda da napravi tako nešto tu na domak Beograda, a evo vidimo i Banju Koveljaču koja će da se proda strancima, verovatno. Vidimo, evo ga. 7 godina ili koliko beše je trajao sudski spor našega PIO fonda, i oni su to dobili, ali će se 9 banja sada prodavati strancima koji će dobiti 9.000 evra po zaposlenom i sve ostalo besplatno, a domaći investitor može da čeka 3 godine, kao što vidimo u Aranđelovcu, da uloži mnogo više nego što bi Stranac uložio i to je budućnost. Evo toliko. Dobro, hvala naravno na uključenju. Biće vjerojatno još neko do kraja ovog našeg druženja koje se bliži 5 do 12 imamo vesti, pa posle toga ide drugo poluvreme. Za sad smo ovde u finišu prvog poluvremena. Nećemo pijacu više. Hvala, pijaca sada nije potrebna. Dakle, gledam, ja se dogovaram ovako malo, nek bude oprašteno sa našom režim. Mi sad hoćemo da gledamo broj 5. Hoćemo da gledamo, a nas dvojice ćemo sad da ćutimo. Ja ću se pomeriti malo odavde, iz kosa. Pustite nam broj 5 i otvorite mikrofon da naša Marija ode gošća. Izvolite sad, Marija, ovo su sada lepi divni kadrovi, tako je, Banje Koviljače. Lepi kadrovi, divni kadrovi Banje Koviljače.
znači parka. I u parku? Tako je, i u se parku. Se kriju razne, jeste, razne zajedjenja. Tako je, na samom ulasku u ovaj divan park i jeste Hotel Royal Spa koji ima 4 zvezdice. To moram da kažem da je inače wellness i kongres samo hotel. Da kažemo da je ovo nekada bila ruina. Tako je, znači, tako vi ste je, zgrada ovo digli... koja je... Šta može? Ajmo sad ovako. Iz sličnog stanja. Da gledamo šta sad može da se uradi kad čovjek ima vredne ruke i kad hoće da to uradi. Tako je. Ovo je znači naš restoran. Gde naši gosti znači, mogu uživati u internacionalnoj i nacionalnoj kuhinji. Ja. Mi stavljamo akcenat na nacionalnu kuhinju, pa imamo tako i neka jela iz naše kraja, kao što je biftek Gučevo, pile kovilje, pa morat ćete da ga probate. Pa nisam imao šansu. Biftek Gučevo se tako je. A voliki? Da. Kod mene koliko? To je bitno. Kao boji kažu, mora da bude preko tanjira. Tako, čitaš onaj western roman, kaže, ako nije, ona je... Da izlazi preko tanjira. Pa, šalim, sajma da nastavimo. Naravno, ovo je, znači, naš Royal Cafe, tu je i galerija ljubavi, i kutak za naše najmlađe goste, Royal igraonica bombonica, dok oni uživaju igraonici, njihovi roditelji se mogu opustiti u wellness centru. Evo ga. Evo, to je znači, naš wellness, zatvoren bazen sa hidro i aeromasažnim delom. Temperatura vode je 29 stepeni. Ne, ne, gledamo mi polako, sve, sve ćemo da kažemo. Da, da, da vidimo malo ove znači, snimke, hidromasaža. Tu je i svet sauna, finska sauna, ruska sauna, tursko kupatilo, relax zona, fitness sala. Meni se dopalo što zaista piše, sve lepo piše za, za goste i ko treba da uđe, koliko može da ostane i to je pod budnim okom ljudi koji tako se brinu je, za zdravlje, oni koji su tu, to im je mnogo važno. A ovo što vidimo kažem. Je relax zona. Evo pa lepa vam je relax zona, nemam, nemam reći. Evo sauna, finska sauna, tu je takođe i spoljašnji džakuzi, ovako zanimljivo u ovim hladnim danima, temperatura vode je 36 stepeni, onako napolju pada kiša, vi uživate u džakuziju. Tako je. Amor soba. Amor soba, evo je su sobe za masažu. Imamo znači veliki izbor masaža kako za lice, tako i za telo. Sve to u Srbiji, ljudi, tako isto je. Ono mesto. Ej, sve ovo to... isto ono mesto koje smo malo pregledali i tugovali. Tako je. Sve u Srbiji, a sam tako mi u hotelu Royal Spa imamo i srpsku masažu. Kakva je ta sad pa masaž? To je ritualni tretman lica i tela. A nije psihološka masaža ta srpska? Ne, počinje sa rakijom. Ne, počinje sa rakijom. Počinje sa rakijom, ništa. Evo, to je taj spoljašnji džakuzi o kojem smo malo pre govorili. Evo, piše ovde, bazen, sauna, tako sve živo. Znači, e, to je ono što ja kucao. Sve sam tako kucao. Evo, to je Royal Aesthetic deo. I izašlo. Znači, koji je obuhvata znači... lasersku epilaciju, ovo što vidimo je i ultrazvučnu kavitaciju, elektrostimulaciju. Laserska epilacija, evo trenutno vidimo, to je trajno uklanjanje neželjenih dlačica sa tela. Mm-hmm. Mogu da kažem da podjednako koristi muškarci ove tretmane. Ja, da? Da. A ko, ko? Po... Metrosexualist. Da, da li mogu da kažem? Čuvaj, čuvaj, privatno tako. Ovo je elektrostimulacija, zategnu mišići. Što bi volao da znam koji je muškarci? Ajde, kažite, kažite. Ovo što vidimo je elektrostimulacija, zatezanje mišića. Kao što sam rekla, već tu je i kavitacija, ciljeno uklanjanje masnih naslaga. Ovo je masaža vulkanskim kamenjem. I, dakle, ova prezentacija teče... Evo, to je soba za, za srpsku masažu. To što je sa... Tako je. Bravo. Znači, počinje sa rakijom, ritualni tretman lica i tela, akcenat je na kičmenom stubu. To nisam čuo. Tu se umjesto vulkanskog kamenja koriste tople crepljike, onda vunene čarape na, na stopalima i na kraju je masaža lica. E sad, to je ponuda samo, u samom objektu. Međutim, evo, gledamo sada šta se može oko. Ovo je tako nego stoji? Aktivan odmor, kako smo ga vi nazvali, to je vožnja džipovima kroz šumu, znači kroz, možete odići Kučevo, Tršić, tako je, imamo, znači, leti i Drinsku regatu. Dobro. I spuštanje, spuštanje paraglajderom sa planine Gučevo, onako to je samo onako malo, pito se onako ekstremni, iz šale, da ne kažem iz zezanja, i Dragan se kaže, što da ne, ako hoćeš da letiš, evo sad ćemo da organizujemo neka fala, izvolite sada vi, dobar dan. Dobar dan. Nešto, smirila sam se, iskritikovala sam, a sada govorim ozbiljno. Pre možda 10-12 godina nisam mogla da hodam. Znači, od glave
do pete pitala sam se gde da se leči. To je bila Banja Koviljača. Aha. Ja sam ostala mirna sigurnih 7 godina da sam mogla da hodam na kolena. Uh-huh. Nisam mogla da stavim koleno. Čiraš, svašta. Ali osoblje, još u to vreme, ste imali sve. Od analiza do osmeha i čak izleti. Žiča, studenica, svašta. Lepota. Ne trebamo tražiti ništa. Ko je bolestan, bolje nemojte ići ovde privatno, tamo, ovamo. Ako imate novac, odvojite pare za banju i bit ćete mirni. Evo, to je od mene, od srca govorim istinu o svim lepotama i o ljubaznošću osoblja i o lekovitosti. Sve najbolje vam želim i da napredujete. Eto, hvala vama zaista puno. Čuli ste sada iskustvo. Ovo je, ali verujte mi, dragi gledalci, gledateljke, potpuno je otvoren studio, potpuno je otvorena su javljenja. Evo, gospođa se, mislim, drugi put javila. Mnogo je ovakvih ljudi. Da. Zadovoljan gost je sigurno najbolji gost. I on širi ovako pozitivna pa, mišljenja o nekom meni, destinaciji. Neko je mogu od sebi da kaže šta lupate gluposti, nije to da. Tako, nego onako, kaže potpuno... Pa dobro, bilo je ono javljanje za crknutim kravama. Pa dobro, čovjek, ne, pa u redu je, ja sam ne kažem, u redu je. Ja, mi ovdje pokazujemo slike, mi smo prvi pokazali užasne slike, pa se gospođa iz Novog Sada javila i ne može da veruje šta je vidjela. Da. Jesmo prvi ukazali? Jesmo. Pa onda se čovjek javio pa rekao da se, e sad ja sam video ovo, krave video nisam, crknute. A ne može to ni da stoji tako, ljudi moji, pored puta, pa to bi zbazdilo bre od... Madero, možda je to više bilo figurativno. Da, nego. Ne, on kaže i creva neka je vidio. Kad se pomene to, ja znam samo ona dimljena na žaru. Normalno. Put prema Banji Koviljače predivan, ide kroz divna mačvanska sela, obrađene njive, divna sela, i ušorena. Plastenike koje sam primetio da niču kao pečuške, kaže kad se pogleda gore iz vazduha, neko mali hangari onako. Da. Mačvani su vrlo vredni ljudi, ne bi dozvolili da bilo šta okolo propada. Ne, nismo se tu složili, složili smo se u sljedećoj priči. Ako treba, ponovit ćemo još jedan puta tokom narodnog perioda ovo što ste videli, da bismo se svi uverili kako u ovom trenutku to izgleda loše. Samo mislim na te objekte o kojima smo pričali. I da iniciramo da se to što pre donesu neki zakon. Pa zakoni da se, pa zapravo neko je komentarista da zapravo mi imamo i dobre zakone, samo ih loše primenjujemo. Da krenemo da primenjujemo te dobre zakone. Primenjujemo, ja verujem da će i ova emisija uticati na to da se dobro prosne. O da, mi smo pokrenuli mnogo stvari, recimo bijemo bitku za žene, dr. Vanja Milošević redovno dolazi pa apelujemo da žene idu redovno na ginekološke preglede. Pa onda evo počeli smo kampanju da deca imaju zdrave zube. Pa smo počeli raznorazne kampanje, ovo je jedna od tih, ali sve rukovodeći se onome da Srbija ima šta da ponudi, da možete da letete u Srbiji, da treba nešto uraditi još, da ova Srbija naša postane zaista ono što već jeste u toj ponudi turističkoj, što kažu, centar. Apsolutno nešto, Srbija ima šta da pokaže, Srbija ima divna mesta i treba pustiti ljude da iskoriste one vouchere i da posete naročito Banju Koviljača. Pa vidjet ćemo sad da će to da važi i ovog leta. Marija, što vi kažete, idete na sajem sad, jel? Idemo, da. Mi smo evo i od juče prvi dan bio sajmo. Hotel Royal Spa na sajmu, kao i svake imate godine. Imate štandić neki mali? I imamo, da. I će biti nešto od ovih, sa vašeg švedskog stola tamo? Na... Naravno. Ja moram pitati. Ne može bez toga. Ne može bez toga. Kako može u Srbiji bez toga? Bez divne hrane. I odete tamo i kad odlazite, onda vas dođe ona devojka što radi na recepciji i da vam jednu kesicu, kaže ovo je za vas, pogledajte šta je unutra. Ja sam dobio malu dunju, a gospođa, najbolja supruga na svetu, mislim da... Malina ili višnja. Da. Malinu. Malinu. To su proizvodi našeg kraja. Hvala puno na posjeti. Hvala vama. Nisam baš ponudio kao što vi tamo imate ponudi, ali... Drago mi da ste došli. Nije vaše da ponudite to, vaše da ponudite medijski prostor. Tako je, mislim da smo ga iskoristili na pravi način. Hvala vam puno još jednom, gledamo vesti pa se onda nastavljamo priču i druženje sa gostima iz Republike Srpske.